Alo, bakine kuhinje, dobro došli, dragi moji. Idemo danas jednom poslasticu. Ajde, imali smo dosta kuhanih jela, pa da napravimo nešto slatko na brzinu. Što se kaže, na tri rakije. Može i na dve. Ovo će biti na tri. Potrebno nam je samo 500 grama keksa. Ako nije pust, uzmite mlečni, ako je pust, onda ne možete ovo sve. Ne možete jogurt, ne možete famaku, a dobro, znači pola kilograma mlečnog keksa, bolje upijem. Zatim jogurta 400 grama, ako bude malo dodat ćemo još jedno pola. Trebalo bi negde, ne, ovo je pola kilograma keksa. Da, pola kilograma keksa i treba pola litre jogurta. Znači, još dodati još jedno pola čaša. E, potrebno je 200 grama pavlake, nekoliko banana, jedna pavlaka za mućenje. Pa se nemojte pogrešiti, ja sam jednom uzela pavlaku, nisam ja, Dejka. Uzmi jednu pavlaku, ja mutim, otim. Kako da se umuti, ja posle ovde infogram, pa ovo nije za mućenje, čoveče, ovo je za kuvanje. Idi, Dejka, kupi drugom, jadničak, pano. Dobro. E, to ćemo sad fino da umutimo i da napravimo jednu malu torticu, jednu malu poslasticu, pa... Aha. Malo je kasno, već je negdje koliko to pogledao, sad će 7 sati. Bila sam kod doktora, pa sam se malo tamo zadržala kod nje. Desi se jedan incident, nije incident, nego jedna ženica pade. Bože dragi, čovjek vam je kao jedno jaje. Ispustite jaje i ono se razbije, gotovo nema. Ona je sedela pored mene, samo ustala da popije vodu i koliko je sela, toliko se skljokala dole na one pločice, Bože dragi, ali tako je nekako pala da, da na ruke mogla je glavu da razbije. Toliko sam se potresla i ona doktorka i sestra i prileteše i počeše da je udaraju i jedva je povratiše. Njeno prvo je bilo kad se povratila i kad se nasmeja rekla joj, što me nešto bole obrazi, ja čutim, neću da kažem ništa, jadnica. A ona jedva je dobila boju, baš kao kreć je bila. Da, to se izjednači pritisak i samo se slokaš. Ja se sjećam moje mame, meni hoće tako da se izjednači, ali ja merim, ja odmah osjetim. Mene počne strahovito da boli glava pozadnje. Moja mama tako dva puta, odnosno naša mama dva puta je pala. Izjednačio je se pritisak jednom pred drobnom kućom, jednom koga mi ne znam gdje veše. Bila sam se baš uprošila, doktor je jedva povratio, znači samo pritisak i to je to. Eto, ajde da krenemo na neke bolje teme. Vodite računa o svom zdravlju i samo vodite računa, ali nešto ipak van naše moći i u Božim rukama. Šta ćemo najprije uraditi? Najprije ćemo ovaj keks izlomiti. Znači jedna činjica, pa se izlomi keksić i sipa se jogurt od uz to. Vama je to sigurno poznat taj receptić, ali evo, za sve one koji počinju da dječicu 15-16 godina, 17, da pokažemo i ovaj recept, znači ništa nije težak. A ideju za ovaj recept, ideju za ovaj recept pronašla sam na stvar ukosa našem omiljenom sajtu. To je jedna divna ekipa, ja ih obožavam, zaista oni su sa bakom. Od samoga početka, znači kad sam krenula prvim koracima kao malo dete, kad niko nije htio da mi pomogne, gdje god sam tražila pomoć, ne suviše si mala. Međutim, oni su bili tu da objavljaju bakine recepte, vjerojatno da su osjetili kvalitet tih recepta, iako je kvalitet slike i snimka bio zaista mnogo slabiji. Pa hvala vam, dragi moji, puno vam se ljubim i obožavam. Stvar ukusa je divan sajt, posjetite ga i vidjet ćete kako ima divne stvari na hiljade i hiljade recepta. Eto,
a svi oni koji nisu želi da me slušaju i da čuju što ja pričam, bla bla bla, neka me preskoče i neka idu odmah da rade. Znači, rekli smo, keks ćemo izlomiti i sipat ćemo jogurt i znači, koliko keksa, toliko jogurta. 500 grama keksa, 500 ml jogurta i ostavite to malo jedno, a bar pola sata da ovaj upije i onda ćemo ga razliti u jedan poslužavnik, stavit ćemo desku banane, pavlakicu i ostavit ćemo da se to malo stegne i onda ćemo da se slati. Pa ide, keceljice, zna se, ovako struka, vežite kosicu da vam ne padaju dlačice i... Znači, rekli smo, idemo keks da izlomimo. Evo, kreć smo i znači izlomili i sad ćemo tu da sipamo jogurt. Još jednu pola čaše. Ova poslatica vam treba pre noći da stavimo jedno pola od njega. Kaže, kad kuća nije besna, ni čeljad... Ne, kad kuća nije tesna, ni čeljad nije besna. Jel biš kada čeljad nije besna, ni kuća nije tesna. Tako već nekako ide. Tako ćemo i ovo sad rasporediti. Koliko ima. Da nam neka nije ostala. Nije. E, a sad ćemo ostatak keksa, znači između, staviti. E, tako. Sada ću vam presek torte malo i izbrisati. Evo ono što smo slagali tortu, vidite kako lepo to izgleda, presjek je jako lepo. Uživite.